Ja sam mu napisao jedan tekst. U ovoj prvoj pesmi otvori da nije lud, u drugoj se pokazuje da je lud. Zbog toga što se sukobio sa ženama. A žene su jači pol. Taka si mi kada ova pesma posljedna. Znači je tužan žene, pa odpada tekst od etapa, nek je tužan. Ložio žene. Možda da je slušnjena. Svima koji mi ste da sam sasvim lud.